Ostanite ovde i budite mirni. Na šta sam ja spao? Pričam s govedima. Ko je gazda ove krčme? Ja sam gazdan šta treba. Treba mi prenoćište za mene i volove. Nema problema. Za mnom. Žena vodi goveda u štalu. Izvolite. Hvala. Kakva rupčaga. Ej, žena, znaš ko je ono bio? Ko? Boban. Koji Boban? Boban, pevač bre. Neko može da prati modu, ali ja nemam para ni za vodu. Neko može da prati modu, a ja nemam para ni za vodu. Imam samo tebe i ti imaš mene, a zajedno tako jači smo od teme. Imam samo tebe i ti... Đani, nema džidanja. Nisam džido. Šta ti treba, debeli? Pusti mi kućer! Pusti mi kućer! Ajde beži kući, čvarku. Daj sve porculance. Ne dam, ne može. Šta bre ne može? 1, 2, 3, ne dam, 4, 5, pustite 6, me, pustite me. 7, 8, Ostavite tog malog na miru! Šaban. Jesi li dobro, mali? Jesam, hvala vam, čika Šabane. Za tebe sam šapke. Hvala, čika Šapke. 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 Šabane! Šabane! Šta je bilo, druže Bobane? Ne mogu da spavam. Stalno sanjam ono što se desilo. Ni ja ne mogu da spavam od kako su ih pobili. Ne znam kako ćemo sad bez njih. Ja znam kako da ih spasimo. Postoji način. Ali ne znam da li ću uspeti sam. Ako treba pomoć, celo selo će da pomogne, druže Bobane. Svaka pomoć je dobro došla. Onda samo ti spavaj, druže Bobane. Za to ću sve ja da se pobrinem. Kakva je ovo buka? Koliki narod. Hvala. Molim vas za malo pažnje. Pošto sam ja organizator ovog skupa, predajem reč drugu Bobanu. Izvolite, druže Bobane. Hvala. Poštovane dame i gospodo, dragi čobani, hvala vam što ste se okupili u ovako velikom broju. Kao što već znate, agresorska sila iz svemira došla i spalila naš voljeni grand i preti da zatre celu Turbo Folk produkciju. Ali mi im to ne smemo dozvoliti. Tako je! Moramo se boriti dok još ima nade. A nada za spas granda leži upravo u meni i goveđem glasu ovog čoveka pored mene.
Ali da bi mi uspeli u našim namerama, bit će nam potrebna vaša pomoć. Zato, čabani, udružimo se i ustanimo za spas Granda! Za Grand! Za Saleta Popovića! Za Šapketa! Braćo Stana! Ljudi, eno ga drug Valter. A, neka svemirac! Ne tucite ga. To nije svemirac, to je debeli Bugari Nazis. Nismo znali, druže Bobane. Šta se desilo, Čiča? Smirci! Gde si ih vidio, Čiča? Eno ih iza brda! Ljudi, idemo oprezno ka brdu da vidimo da li su stvarno tamo. Pronašli smo ih. Šta ćemo sad, druže Bobane? Idemo nazad u šumu da napravimo plan. Ljudi, okupite se ovamo. Evo plana. Slušajte. Svemirski brod je ovdje, a mi smo sada ovdje. Sejo, Crni i ja idemo u šumu u zasjedu. Ti ćeš voditi preostale ljude i vi ćete biti ovdje. Na moj znak krećete u juriš i napadate svemirski brod. A kad vanzemaljci napuste svemirski brod, Sejo, Crni i ja ulazimo unutra dok im vi odvlačite pažnju. Jer jasno? Jasno! Za slavu i spas Granda! Za slavu i spas! Što ne kreću? Ništa ne vidim. Ajde, krenite. Jer ona Boban gore nešto maše. Ajde, krećite. Krećite! Krećite! Pauri Juri!
Moramo da pronađemo teleport mašinu pre nego što se svemirci vrate. Možda je ovde. Izgleda da je to ta sprava. Kako li radi ovo čudo? Čud! Otkriveni smo! Moramo brzo se teleportujemo! Svemirci! Ajde, proradi! Proradi! Ajde! Izgleda da smo pogrešili. Šta je ovo? Moramo da bežimo odavde. Ajde, radi, prokleta spravo. Radi, prokletinjo. Ustao sam. Gde smo sad kog đavola? Nemoj, ne diraj ga! Ostavi ga! Nemoj! Ne diraj! Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E. Nah, nigga. Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, nigga. Bežimo! Yo, what the fuck are you doing here, man? I said, what the fuck are you doing here, man? Oh my god! Idemo odavde. Uspjeli smo, Sejo! Na pravom smo mestu! Sejo? Ajde, Sejo, moramo da idemo. Moramo da stignemo pre njih. Okreće se svijet i sa njime ja, svako zaljubljen,
samo nisam ja. Daj mikrofon. Daj mikrofon, drolja. Šopke! Trči ovamo i stučoše na Minelu. Krmku, puštaj neku muziku brzo. Ajde, pevaj, Sejo. Ajde, pevaj. Samo tako, Sejo. Idemo svi. Hvala vam u srce, molim vas, Sejo Kalač. Hvala. Ja nisam valjda zakasnio. Šta? Pa to sam ja. I čobanin godine, Sejo Kalač! Bio je to prilog sa upravo završenog sabora Čobana u Stepojevcu, na kome je titulu Čobana godine odneo do sada anonimni umetnik Sejo Kalač. A u našu redakciju upravo je stigla nova vest iz Vašingtona. U ranim jutarnjim časovima po srednjeevropskom vremenu, Lazar Hrebeljanović, srpskog porekla, upao je na posed Bele kuće i tom prilikom je uhapšen. Prema prvim najavama američkih zvaničnika, on bi uskoro mogao da bude isporučen sudu za ratne zločine u Hagu, jer je na saslušanju priznao da je učestvovao u borbama na Kosovu, kao i da je lično odgovoran za smrt nekoliko osoba nesrpske nacionalnosti. U međuvremenu, glavna tužiteljka Haškog tribunala, Carla Del Ponte, najavila je podizanje novih optužnica protiv njega i njegovih saradnika, među kojima su izvesni Miloš Obilić, Kosančić Ivan, Toplica Milan i još nekoliko za sada neimenovanih osoba, dok je izvesni Vuk Branković najavljen kao mogući svedok saradnik. Zahvaljujemo se na pažnji. Doviđenja.